parlamentu, onda sprovodite svoj program i nemate nikakav problem da izglasate šta god vam padne na pamet. Kamo li ako je to nešto dobro, ako je to nešto korisno za društvo i državu u kojoj žive. Ipak, Vučić se opredelio za izbore iz vrlo jasnih razloga. Zato što politika koju on vodi nema rezultate. Bez obzira na maksimalnu kampanju u medijima, najbolji deo politike i establishmenta oko Aleksandra Vučića je PR. To je najbolji PR u istoriji Srbije. Niko nije imao tako dobru reklamu, tako dobar PR, tako dobro deljenje lepih slika svakodnevno, ali iza toga retko kad stoje rezultati, odnosno skoro da ne stoje uopšte. Naravno, ja govorim ovde kao predstavnik opozicione stranke, uveren u činjenice koje su dokaz onoga što govorim i naravno, pošto su već najava mog gostovanja ovde je opet od tih režimskih medija praktično proglašena kao izdaja. Šta će Živković u Ljubljani da priča o Srbiji? To je... Ali to je jedan deo, to je jedan deo scene u kojoj i atmosfere u kojoj se održavaju izbori. Zašto mislim da ta vlada nema rezultata? Vlast Aleksandra Vučića u dva pojavna oblika, prvo on kao prvi potpredsednik vlade, a sada je kao predsednik vlade, ali suštinski je bio najmoćniji čovek i u one prve vladi, traje 4 godine. Obećanja su bila da ih ne pominje. Zamislite inače kako političari daju obećanja, pa pomožete to sa 10 i otprilike ćete doći do neke mere. Ništa od toga nije ispunjeno. I to je, stalno se nalaze razlozi da se nešto opravda zašto nije sprovedeno ili se daju objašnjenja koje su na ivici logike zdravog razuma, pa i razuma inače. Ono što je obeležilo te 4 godine vlasti, te koalicije gde je Vučić apsolutno i metafora, i šef, i sve u tome, je da je javni dug sa 10 milijardi, pardon, sa 15 milijardi evra za 4 godine došao na 25, znači 10 milijardi evra novog duga, sa obrazloženjem da se time vraća stari dug. Pa ako se vraća stari dug, onda ne može da raste dug, nego bi trebalo da se smanje. Privredni rast je, naravno teško je poslovati svuda danas u svetu, ali privredni rast u Srbiji je najniži u regionu, 0,7%. Imamo najniže plate prosečne u celom regionu. Imamo povećanje siromaštva koje je udvostručilo broj ljudi koji su na ivici siromaštva, odnosno ispod ivice siromaštva sa one negativne strane po metodologiji Ujedinjenih nacija. Imamo nezaposlenost koja je ostala ista, kao što je bilo pre 4 godine. 760.000 ljudi je na birovu rada, s tim što se to predstavlja da je to tada bilo 25%, a da je to danas 16%. Iako je apsolutni iznos, odnosno broj ljudi, ostao isti, a ta promena u procentima je posledica promene metodologije koja se definiše ko je nezaposlena, a ko nije. Znači, nije se promenilo ništa. Imamo ono što obeležava inače život na Balkanu, ali i to nije novost ni u Srbiji, ali se intenzivira, to je ponovni odlazak ogromnog broja mladih školovnih ljudi, pa i više i ne tako mladih, pre svega lekara i drugih stručnjaka, koji odlaze iz Srbije kao u vreme na početku 90-ih, koje je bilo sigurno najgore vreme u modernoj istoriji Srbije i to vreme je bilo gore nego vreme Aleksandra Vučića danas, to je sigurno, ali to nije opravdanje za ove probleme koje imamo danas. Naravno, postoji izostanak investicija, Kule i gradovi su obećavani. Jako je lepo gledati drugi dnevnik državne televizije i šteta što ne živimo u onome što se tamo priča, jer bi to bilo stvarno savršeno. To tamo izgleda kao da su investicije svakodnevne, da je Beograd na vodi jedno čudo, gde će se uložiti ne znam koliko milijardi, gde će doći ne znam ko sve da kupi kuću, to se priča o stan, o tome se priča godinama, ali se tamo ništa nije desilo još uvijek. Postoji samo jedan punkt informacioni gde možete da ne dobijete informaciju o tome kako ide gradnja,
nego dobijate, to je pretvoreno u restoran, tako da možete dobro da popijete dobar koktel. Recimo, ne znam da li je počelo da se služi hrana. Imamo zloupotrebu institucija koje su na nivou onoga što je bilo pod Miloševićem u 90. Svih institucija države. Imamo fasadnu demokratiju. To znači, spolja imamo jednu lepu zgradu u centru Beograda koja se zove Dom Narodne skupštine, to je srpski parlament. I izgleda jako lepo i osvetljena jako lepo. I kad dolazimo na zasedanje redovno, kad počinje, to tu je garda i peva se himna, ali se tamo ne odlučuje. Tamo skupštinska većina praktično klimoglavom, odnosno glasanjem po elektronskom sistemu glasa za bilo šta što dođe iz vlade koja je na neki kilometar odakle. Mi smo izglasali tamo uprkos, odnosno većina je izglasala uprkos upozorenjima opozicije nekoliko desetina zakona koji su neustavni, koje je Ustavni sud vratio. Nekoliko zakona koje predsednik države nije hteo da potpiše zato što smatra da su neustavni. Gde nema nikakve parlamentarne ozbiljne debate. Gde se vrši, to je, mogli da kažemo, mobing prema opoziciji. I to ćete reći, pa da, tako je to inače bilo i na Balkanu, i ne samo na Balkanu, ali nije bilo tako. Bio je jedan period vremena kada je to bilo, kada je to bilo drugačije. Imamo najmanju vladu na svetu. Znači, u srpskoj vladi postoji samo jedan ministar. To je predsednik vlade, Aleksandar Vučić. I on se bavi svim resorima. A pored njega tamo sedi još 15-16 ljudi koji se predstavljaju kao ministri, ali koji ne odlučuju ni o čemu. I kad ih pitate nešto što je malo suštinski važno iz njihovog resora, oni kažu, pitaćemo Vučića. O tome čekamo da kaže predsednik vlade. Bez obzira da se radi o poljoprivredi, obrazovanju, vodoprivredi ili ne znam čemu. Politizovan je jedna jasna zloupotreba najvažnijih institucija u jednoj državi, a to je pre svega pravosuđe i policija. Gde imate svakodnevne primere, ja ne bih volao da vas opterećujem detaljima, ali sad imamo seriju predizbornih presuda koje se donose u poslednjih mesec dana, gde se oslobađaju mnogi ljudi od gonjenja, samo zato što su bliski režimu, gde oni za koje je obećano da će upamtiti kad su oni trznuli na Srbiju kao Mišković family, su sad mali Mišković je osuđen na neke 2 godine zatvora koje će pasti na višoj instanci, sigurno donete odluka samo zato da je to kao pred izbore smo nešto uradili. Imamo medijski cirkus, gde praktično opozicija nema prostora na televiziji da kaže ili šta što bi mogo da razume neko, pošto su istrači sa skupova, promotivnih skupova opozicije, između 22 sekunde i 43 sekunde, a kad skinemo spoljnu politiku koju vidimo u dnevniku, sve ostalo je, naravno, vlast. Imamo podmićivanje građana, ljudi daju svoje potpise za kandidaturu, za listu, znači građani, tako što kada vlast nosi lanč pakete, nosi kutiju sa kilo brašna, kilo šećera, malo makarona, malo još nečega, i to je strašno. I to je strašno ne samo zbog tog pokušaja da tako dobijete nečiji potpis, nego je strašno što ljudi daju potpise zbog nečega čija je vrednost 10-15 eura. A to je posledica osiromašenja. Haranga protiv institucija koje su nezavisne, tipa ombudsman, koji je pre par meseci proučen kroz toplog zeca, ili da ne kažem nešto gore, kroz Skupštinu, gde su neki poslanici vlasti dobili zadatak da ga vređaju na najgori mogući način. Da mu podmeću da je kriv za ubistvo od pre 25 godina. Za ubistvo svog prijatelja. Dan danas u nekim novinama svaki dan se postavlja pitanje zašto si ubio ili to je. Pre neki dan sam imao ja čast zajedno sa par kolega iz opozicije da osvanemo ponovo na naslovnoj strani jednih novina gde piše hapšenje posle izbora. Naravno,
niko iz vlasti nije bio na toj poternici, nego je bilo četvoro ljudi sa liste na kojoj sam ja i još jedan Čede Vanović, koga znate iz isto jedne opozicijalne stranke. I u tekstu je pisalo da će sprema hapšenje i jednog predstavnika vladajuće stranke, ali ne piše ko i ne piše kad. A to je samo kvalitni balans. Imamo fizičke napade na ljude iz opozicije. To je do tog nivoa došlo da je PES, Partija evropskih socijalista, pre neki dan, pre 5 dana, zvanično poslala dopis srpskoj javnosti, predsedniku vlade, institucijama, da osuđuje takvo ponašanje i, citiram, izražava sumnju da je vlast Aleksandra Vučića u mogućnosti da organizuje prave demokratske izbore. Eto, to je nekakva slika onoga što su odnosi opozicije, zašto su izbori raspisani ponovo na pola mandata. Naravno, potpuno je opravdano da kažete da, pa da, svaka opozicija se ljuti, svaka opozicija se žali na uslove za izbore i ja posebno mogu da razumem kad neko to kaže, pošto sam ja bio opozicija i u 90. Miloševiću. I to je stvarno bilo gore nego ovo sad. I tad je bilo gore, ono što mogu da evidentiram odmah da vam kažem šta je bilo gore, što je Milošević ubijao svoje političke protivnike. Ova vlast to ne radi. Nadam se da neće ni da radi. Za razliku od Miloševića koji je ubijao fizički, bukvalno, svoje političke protivnike. Put prema Evropskoj uniji, put Srbije, još par rečenica, prema Evropskoj uniji je usporen inače bio i pre dolaska ove vlasti koja je sada jednim neodgovornim ponašanjem nekadašnje vlasti koja je bila prodemokratska, koja je bila puna usta demokratije i evropeizma, ali nije uradila ono što se kaže politički domaći zadatak. Ono što je trebalo Srbija da uradi sama sa sobom i unutar sebe nije urađeno i ja mislim da neki veliki, i naravno promenilo se i odnos Brisela i ukupno Evropske unije prema proširenju, ja ne bi bio tu preveliki optimista oko datuma kad će to moći da se desi, ni otvaranje poglavlja, a kamoli prijem, ali generalno obaveza odgovornih političara u Srbiji, a ja mislim da svi moraju da budu odgovorni, bez obzira da li smo trenutno vlast ili smo opozicija, da li su levica ili desnica, da mi u Srbiji, zbog nas u Srbiji, podignemo standarde, da budemo blizu standarda koji su nekakav evropski reper. Jer time ćemo da poboljšamo život u svim aspektima u našem društvu. Ja sam spreman da dajem odgovore poslije na sva pitanja, a pozdrav onima koji me optužuju što sam danas u Ljubljani da pričam o srpskim izborima. Ja nemam potrebe da dokazujem svoj patriotizam, to niko mi ne zamera, ja volim Srbiju i čini mi se za ovih 55 godina, od toga jedno 25 godina u ovoj politici da sam to dokazao puno puta, ali je zato i moja odgovornost i za ono što se desilo, i za ono što treba da se desi velika, i ja u ime nove stranke garantujem da Srbija može da bude bolja. Srbija je lepa zemlja, Srbija mora da ima bolju državnu vlast.